Poštovane dame i gospodo, pripala mi je posebna čast da vas u ime Nezavisnog policijskog sindikata Srbije pozdravim i poželim vam dobrodošlicu ovde u Vilu Kasablanka u Vrnjačkoj Banji na seminar Osnovna obuka policijskih lidera policije u Srbiji. Posebno bih se zahvalio svima koji su nas danas udostojili prisustvom. Pre svega tu bih istakao predstavnike poslodavca Ministarstva unutrašnjih poslova, sektora financija, ljudskih resursa i kadrova, gospodina Željka Veselinovića, zatim predstavnike Internacionalne policijske asocijacije, sekcije Srbija, gospodina Nebojšu Pantelića, zatim predstavnike reprezentativnog sindikata, Nezavisnog policijskog sindikata Srbije, zatim predstavnike sindikata Srpske policije, predstavnike policijskog sindikata Vojvodine, sindikata policije Istočne Srbije, sindikata vatrogasaca Srbije i naravno, znači, naše aktiviste, članove Nezavisnog policijskog sindikata Srbije. Ako sam nekim slučajem i zaboravio, nemojte mi zameriti na tome, bit će prilike da se upoznamo svi kasnije tokom izvođenja nastave i da na kraju krajeva, osim što ćemo dobiti neka nova znanja na ovom seminaru, cilj jednog ovakvog okupljanja je upravo i taj da uspostavimo, znači, dobre kontakte međusobne, da se upoznamo, da se zbližimo i da, naravno, znači, nam to u budućnosti samo doprinese unapređenju naše međusobne saradnje. Jer sam apsolutno siguran da svako od nas ima nešto da ponudi onom drugom, samo ukoliko budemo bili zainteresovani da tu saradnju i ostvarimo na najbolji mogući način. Takođe, danas nas ovde ne bi bilo da nije bilo svesrdne podrške i saradnje sa nemačkom fondacijom Friedrich Ebert. Znači, ujedno vam prenosim pozdrave predstavnika fondacije Friedrich Eberta, gospodina Bojana Lađevca, koji je bio sprečen i nije mogao da prisustvuje ovom otvaranju ovde. A ja bih sada pozvao predsednika Nezavisnog policijskog sindikata Srbije, da vam se on obrati i da on, naravno, protokolarno otvori ovaj seminar za sve prisutne ovde. Gospodin Momčilo Vidojević,